Povodom početka manifestacije Nušićijada u danu zvaničnog otvaranja festivala održana je konferencija za novinare na kojoj su se prisutnima obratili koordinator festivala Momčilo Mitrović, glumac u ulozi Branislava Nušića Milan Milosavljević, glumac Ivan Bekjarev, upravitelj Nušić fondacije Nebojša Nušić i igračice ženskog fudbalskog kluba Rad, Jelena Polić predsjednica kluba i Jovana Leposavić golman. Festival je počeo pred festivalskim danom, a obeležila ga je svečana akademija povodom jubileja 10. obnovljene Nušićijade. Koordinator festivala pozvao je građane Ivanjice, goste naše opštine i novinare da proprate aktivnosti koje slede. Evo, ja ću par rečenica samo reći o samom festivalu koji je juče nije otvoren, ali počeo svečanom akademijom ispred Doma kulture, jednom muzičkim spektaklom u Ivanjici, koncertom Balkanike, zatim danas dečijom scenom. I želim da vas pozovem da propratimo posle otvaranje samog festivala, da budete tu s nama do kraja. Se zahvalim mojim sagovornicima, ovdje gostima koji su odvojili vreme pored svojih obaveza privatnih i poslovnih na samom festivalu, što su došli da ovo uradimo i da se obrate vama. I želio bih da dam reč nekom od ovih mladih dama pored nas, jer ipak poznati smo kao dobri domaćini, kao kavaljeri, tako da neka izaberu Jovana ili predsjednica koja želi prvo da se obrati, a za sva ostala pitanja vezana za festival stojim vam posle na raspolaganju. Hvala vam. Jelena Polić, predsjednica ženskog fudbalskog kluba Rad, kaže da joj je drago što će danas zaigrati u šaljivoj fudbalskoj utakmici i time dati svoj doprinos Nušićijadi i ovom prilikom pokazati da žene itekako mogu biti uspešne na terenu i ravnopravne sa muškarcima. Ja se nadam danas da ćete svi koji budete došli na stadion imati priliku da vidite jednu zanimljivu utakmicu i sigurno je da će vam biti lepo kao i nama ovde. Mi smo prvi put u Ivanjici, većina u stvari deva i ja, Jovana je rodom odavde, tako da nju ne računam i stvarno se osjećamo jako prijatno i lepo i kao da smo kod svoje kuće. Na tome vam svima hvala. Jelena Leposavić golman pozvala je posetioce Nušićijade na šaljivu utakmicu i obećala pre svega dobru zabavu. Tu smo da igramo za trivijalno, za pomoć nekim osobama kojima je to potrebno i da se lepo zabavimo. Glumac Milan Milosavljević rekao nam je da nam ne može obećati ništa novo, jer kako kaže, sve ono što se dobro pokazalo u prethodnih 9 godina nije menjano. Ja mislim da ove godine program koji smo sastavili, mogu kažem da sam bio i deo ekipe koja je sastavljala ovaj ovogodišnji program, potrudili smo se zaista da dovedemo nešto što je trenutno najbolje u Srbiji, nešto što je bilo i dostupno, znate, ipak ovaj termin predvodni vikend u augustu je vrlo teško prikupiti glumce i svi su na godišnjim odmorima, ali evo uspeli smo da dovedemo nešto što je zanimljivo, što će biti zanimljivo za Ivanjičane, što će moći da uživaju u tim programima. Ja, moje lične impresije su lepo počele, evo jutrošnja parada i ta predivna dečica u njihovom parku. Počelo je lepo i veselo i nadam se da će u tom duhu i da se privede kraj za prvi dan. Jeste malo gužva, mnogo programa, ali u tri dana sve što smo hteli da vedemo nije moglo da stane i da se razvuče, da bude malo više odmora. Ali naći će se valjda vreme da se proprate svi ti programi koje smo mi odradili. Od košarkaške, fudbalske utakmice, košarkaške utakmice, predaje ključeva, pozorišnih predstava, jedne, druge, koncerta, noćašnjeg i tako dalje i tako dalje, tako da se nadam da ćete sve stići. Glumac Ivan Bekjarev večeras od 20:30 održat će svoj kabare na terasi hotela Park. Kao jedan od protagonista serije Više od igre, koja je snimana u Ivanjici, kaže da je ocenjuje kao jednu od najboljih koju je snimio RTS. Zaista mislim da je pre svega fantastičan tekst Slobe Stojanovića i sjajna režija Zdravka Šotre. Mislim da je to zaista veličanstvena serija bila. Ja je smatram zaista ne jednom od, nego najboljom svih vremena u proizvodnji RTS-a. A takođe, za Ivanjicu sam upravo i vezan, jer ovde smo snimali gro scena i rekao sam to i sinoć, ajde da ponovim, zahvaljujući tome što sam u to vreme išao svojim kolima na svako snimanje. I onda su me naravno iz ekipe molili da bi uštedili, da ja povezem po nekog glumca i meni je zapalo da stalno vozim Paju Ujsića i
družio sam se mnogo sa njim, jer to putovanje je naravno uvek trajalo i obavezno smo svraćali u jednu kafanu na Ibarskoj magistrali koja se zvala Tako, koja je bila poznata po dobroj jagnjetini. I tu sam fascinirao Pavu Vujsića, koji je posle toga pričao da sam ja najbolji mladi glumac, ali ne zato što je on to možda mislio, nego zato što sam uspeo da jedem i pojedem više od njega u toj kafani, kad god smo bili. Znači, mi pojedemo, ne znam, kilo, dva jagnjetine, ja naručim još, pa ja ne možda da veruje da neko toliko voli da jede, a ja isto volim da jedem i to se vidi, nažalost. U svakom slučaju, zbog toga je Paja pričao tada da sam najbolji mladi glumac, ali kažem, samo zato što sam pojao više od njega. Inače, bio jedan sjajan čovjek, mnogi ne znaju da je Paja bio i pesnik i tako dalje, imao je neke književne radove, vrlo ozbiljne, bio je visok intelektualac, iako se to na prvi pogled nikad nije videlo. Ja sam ga baš dobro upoznao, sećam, sam se bavio čamcima, on je pravio brodove i onda uloži silne pare, sve što zaradi snimajući filmove, a vrlo je dobro zarađivao, on uloži u pravljenje broda. A onda taj brod vrlo brzo proda. I onda, pričajući sa njim, tako vozeći se do Ivanjice, pričali smo o brodovima i tako da, ja sam tad isto bio zaražen nautikom. I onda, kažem ja Paji, tad sam nešto menjao marinu gde sam držao moj brodić, i kažem ja Paji, evo Pajo, kažem, ne znam kako Bogu da nađem. Kaže Paja meni, kaže, dođi kod mene kući, na mom spratu ima bačen jedan kazan od bojlera. Nema ništa bolje za Bogu, nego uzmeš taj kazan, navariš na njega lanac, i naravno, posle nekoliko dana dođem ja kod Paje, čeka me naravno taj kazan, pa ja kaže, to stoji godinama, kaže, slobodno uzmiti ovo. I uzem ja to, navarim, kao što mi je rekao lanac, i tako sam imao bovu za čamac koji je stajao tamo na marini četvrti juliju u Zemunu. Bija, kažem, ja sam jedan čovjek, ali to je inače u seriji više od igre jedna plejada vrhunskih glumaca igrala. Nažalost, samo još nekoliko nas je u životu i to mi je jako žao, to su bili sve moji prijatelji, kolege i tako da, koji su ostavili veliki trag u našem pozorištu, glumištu, filmu, televiziji, ali život je takav i smrt je deo života, šta da radimo. Ja sam naravno srećan, čak sam sinoć rekao da je ovo prvo priznanje koje dobijam zato što sam još uvijek živ. Tako da, drago mi je da su i ove devojke ovde. Jesu direktna konkurencija, sad mi je ova mala ovde rekla to, pošto sam ja, to je možda manje poznato, predsednik Skupštine ženskog fudbalskog kluba Crvena zvezda. Nigde to znaju, ali ovi ostali ne znaju. U svakom slučaju, Samo da. Da, tako da mi se borimo pre svega da obezbedimo u Zvezdi pravi tretman, a onda i u gradu, jer vidite, sad je Spartak uspeo, koji je već više godina neprikosnoven u ženskom fudbalu, sad je Spartak uspeo da se kvalifikuje za Ligu šampiona, što je ogroman uspeh, i ja bih voleo da i grad Beograd i Crvena zvezda, pre svih, podrže žensku sekciju, zato što UEFA tretira ženski fudbal potpuno isto kao i muški. I sad će i Spartak, kao i Zvezda u muškom fudbalu, ako uđe u Ligu šampiona, mislim da je na pragu da uđe, mislim da će i premije biti slične ili iste kao u muškom fudbalu, i mislim da je to intencija i FIFA i UEFA da se forsira ženski fudbal. I recimo sada Amerikanke imaju možda najbolji ženski fudbal, isto Nemice imaju fantastičan taj ženski fudbal, i Zvezda ima nekoliko super igračica, recimo mala Mirela Tenkov je strašan strelac. Mislim, ja to ozbiljno pratim, ja sam čovjek koji, da nije glumac, bio bih sportski novinar i u Zvezdi sam ceo život, tako da, drago mi je da Ivanjica ima ženski klub. Učinit ću sve, mada mi je to pred program, nezgodno da budem na suncu toliko dugo, ali učinit ću sve da bar deo ove utakmice u četiri pogledam. Ovo večeras, mnogi me pitaju, i ja to u prvoj rečenici i kažem publici,
ovo nije monodram. Znači, ovo je jedan koktel program u kome je sadržana maltene cela moja karijera i to možda traje od, ne znam, sat vremena do dva sata. Jedno mi se desilo da sam morao da trajem dok žiri zaseda na jednom festivalu. Žiri se tuko, žiri je odužio. Znači, ja sam morao, pričao sam, skoro tri sata sam pričao, jer žiri nikako nije završio svoj posao i nikako nije doneo odluku. To je nešto strašno. Ja sam na kraju se obratio publici i rekao, ljudi, ja više ništa ne znam. Sve što sam znao, ja sam rekao. Nadam se da ovde neće toliko trajati, odnosno ovde će zavisiti više od mene. U svakom slučaju traje nekde oko sat, 15-20 sat i po maksimum. To je jedan koktel program gde ja govorim razne stvari. Iznenadit ćete se, ja počnem ozbiljno. I počnem sa Šekspirom, a onda recitujem poeziju, a onda kroz poeziju promenim žanar i budem u stilu kabaretskom, odnosno smeh će biti naravno najviše zastupljen i 90% programa je smeh, baziran na smehu. Ali naravno to su autorizirani tekstovi naših najpoznatijih humorista. Jedan poseban deo sam posvetio velikom delu Vuka Stefanovića Karadžića, zahvaljujući kome su sačuvani mnogi biseri. To su inserti iz jedne moje monodrame koji je učinio meni veliku čast. Vidao sam Stevanović, naš veoma značajan pisac, koji je na osnovu moje ideje napisao monodramu i u njoj sam umetnuo i razne bisere povuku, ali da mnogo ne objašnjam, u svakom slučaju 90% će biti smeha, ali eto, možda nije trebalo ni to da otkrijem. Počinjem vrlo ozbiljno, tek da dokažem da sam ozbiljan glumac, ali vidjet ćemo kako će to proći. Obišao sam ceo svet, zahvaljujući ovom programu, gde god ima naših, bio sam jedno, ne znam koliko, 7-8 puta u Americi, 3 puta u Australiji i svuda po Evropi gde ima naših ljudi. Jedino gde ima naših ljudi gde još nisam bio i radim na tome, to je Južna Afrika, ali vidjet ćemo. Upravitelj Nušić fondacije Nebojša Nušić najpre je podsjetio da je Branislav Nušić svoju karijeru započeo kao mladi novinar u Smederevu izdajući svoj list i novinarstvom nastavio da se bavi tokom svog života. Iako je pored toga bio i diplomata, etnograf, fotograf, osnivač i upravnik pozorišta, direktor drame, pisac, komediograf. Na ovoj jubilarnoj 10. Nušićijadi nama je zaista čast i zadovoljstvo što zajedno sa organizatorima festivala na ovom festivalu je premijerno prikazana knjiga, dvotomna knjiga, dopunjena Nušića u pričama, koju je napisao Milivoje Mima Predić, Nušićev zet. Dobitnici na jučerašnjoj svečanoj akademiji su dobili uz plaketu i dvotomno izdanje, a evo sad, da kažem, uspeli smo, imat ćemo u 8 večeras u 20 časova pre Ivanovog kabarea promociju knjige na kojoj će biti prisutni pre svega besednici i retoričari, naravno i vi ste pozvani na promociju knjige. Ono što je interesantno, knjigu smo priredili u ovoj godini koja je godina, 90 godina od prvog izvođenja gospođe ministarke. A da ne bi gospođe ministarke i Nušićeve rečenice viđen za Ivanjicu, ne znam da li bi se i Nušićijada u Ivanjici desila, one 68. Tako da, a drugi jubilej je 85 godina od pisanja udžbenika retorike, pošto verovatno znate da je Nušić bio profesor na Vojnoj akademiji i za potrebe pitomaca Vojne akademije napisao najbolji za sada udžbenik na srpskom jeziku, retorika, koju su profesor Voja Jelić i profesor Jovica Trkulja priredili i to je najbolje sada izdanje te knjige i oni će biti prisutni na našoj jubilarnoj 10. Nušićijadi. Takođe, ono što bi istakao, što je, da kažem, domaćini su imali sluha i, da kažem, Ivanjica je ovoga puta domaćin integracije srpskog kulturnog prostora, ono što su inicirali ministar kulture Srbije, gospodin Vladan Vukosavljević, i ministarka kulture Republike Srpske. Tako da će na našem okruglom stolu koji ćemo ovde organizovati u ovoj sali biti prisutni profesori iz Banja Luke, iz Republike Srpske,
Srpskog Sarajeva i Bjeljine, zajedno sa svojim studentima, besednicima, sa naših fakulteta, našeg pravnog fakulteta, pravnog union fakulteta, diplomatije bezbednosti i filološkog fakulteta, filološke gimnazije, tako da ćemo ovde u Ivanjici imati najreprezentativniji skup besednika i edukatora na našem prostoru. Mislim da ćemo postaviti izložbu sva lica Branislava Nušića, viđena okom karikaturiste Tovirat Zorana, Toce, u da kažem, parku ispred spomenika, koji će isto takođe na jedan lep način vam prikazati Nušića. Već sad možete da vidite karikaturu Nušića i dece, gde u pozadini te karikature se vidi simbol Rode, a Rode je u stvari dečije pozorište koje on inicirao, a njegova ćerka Gita Prednić Nušić, zajedno sa Milivojem, autorom ove knjige Nušića u pričama, su osnovali dečije pozorište. Tako da, eto, zadovoljstvo i čast da na Nušićijadi mi zaista na najlepši mogući način gostima manifestacije prikazujemo sve aspekte Nušićevog delanja. Prvog festivalskog dana od 21:30 je koncert pod nazivom Čuvaj me od zaborava, u kome će za sve Nušićevce zapevati Željko Samardžić. Posle toga Varoš spava Alba Dava, jer je u ponoć koncert Banda Drvena na bini Okruglopana Ćoše.